Jelena. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala ti. Pre svega bih da ti pitam kako si. Evo nas ovde na Adi, uživamo u polnom sunčanom danu. Šta se dešava kod tebe na privatnom planu? Pa evo, rođendanska atmosfera. Čekam ekipu, jel, da dođe, da mi se pridruži. Biće ono najuži krug prijatelja, moj partner. To je na privatnom planu, onako, najvažnije i najbitnije. Jel to znači da ljubav cveta trenutno? Pa ja mislim da se to vidi po meni, ako treba da skinem naočare sad, pa vidi se. Ti možeš slobodno, ako želiš. Ali vidi se po tebi, zato ti pitam. Koliko ste već dugo zajedno? Pa... Poprilično, da kucnem u drvo, znaš, ne volim mnogo da pričam, da ne ureknem nešto, ali ono, sad ćemo da slavimo skoro godinu dana. Da li planiraš da staješ na ludi kamen uskoro ili ti je to još uvek onako daleka tema? E, ja sam večito pričala kako mi papir ne znači ništa, kako to nije bitno. Međutim, sada, valjda s godinama je svaka ljubav zrelija. Kažu da i u ljubavi nikad ne uđeš u istu vodu. I svaka ljubav je za sebe i svaka ljubav je drugačija. I nekako sam prvi put poželjela da imam i taj papir. Znači, sad na stranu ovo zbog papira i licenci silnih koje imam, od medijacije, režije, jedne magistrature, druge, sad sam stipendista Ruske federacije, ostavim još jedan ispit zbog koga se jedem i to 99% znam da ću ga položiti. Učila sam, ali kad god imam ispit, imam neku veliku tremu, a posebno da opravdam to što prvo Rusi nas obožavaju, drugo što sam ipak dobila stipendiju u ovakvoj situaciji. Svi znamo kakva je goruća situacija između Rusije i Ukrajine i naravno da mi je dodatno drago što imam skoro sve najviše ocene, sem iz jednog predmeta, ekonomije o psihologiji. Svaka čast. I onda sam rekla, pa da, nikako umetnici su još i rakovi umetnici, oni lete u nebo. I onda rekao, nije ni čudo što baš iz tog predmeta imam najnižu ocenu, odnosno nemam najvišu ocenu kao iz drugih predmeta, ali Bože moj, ja zato imam ljude oko sebe koji su racionalni, kao što je moj partner i moja mama, oni su onako dosta racionalni u odnosu na mene, tako da valjda suprotnosti se i privlače. Jelena, da li možemo uskoro da te očekujemo u nekom reality formatu, s obzirom da si poslednje 2-3 godine što se toga tiče u nekoj vrsti ilegali i oko te redovno gledamo na televiziji? Pa, znaš kako, ja sam bila i prošle godine u realitiju. Samo ja budem kratko i izađem zato što sam dobila stipendiju, a nisam ni očekivala. I onda, eto, prosto umeđu vremenu kad isto tako napravim tu pauzu što se realitija tiče, ja sam završila medijaciju, na što sam vrlo ponosna, jer sve to nekako oplemenjuje ljude. Prvo sam završila po vokaciji, sam rediteljka, sa 17 godina sam upisala, uradila 7 pozorišnih predstava, što je opet za mladu osobu u zemlji Srbiji veliki uspeh. Ja sam prodala na početku karijere i očev stan da ne bi morala nikome da se šlihtam. I pravo da ti kažem, niko nije mogao da ti garantuje da li će predstava da uspe ili neće. To ipak zavisi i od neke više sile i od nas uče ide 97% rad, a 3% sreća. Ali džabe sav rad bez onih 3%. Evo, to ću ja iz iskustva da ti kažem. Tako da kucnem u drvo, ja sam do sad imala sreću zbog ta 3% sreće, kako su nas učili, kako je moj reditelj, profesor učio. I skoro sve čega sam se dotakla, kogod posla, meni je išlo. Da li kad sam u Ukrajini živela, odnosno tate radi u Ukrajini još dok je bio Sovjetski savez i dok je bila stara Jugoslavija. Sa 12 godina sam prvi put otišla u Sovjetski savez tada, a tata kao predstavnik JAT-a. I nekako, prvo sam vezana za njihove pise, za njihovu kulturu, od malena ne znajući uopšte da će moji živeti tamo, da će tada dobiti tamo posao, da ćemo se preseliti. Ja sam čitala Turgenjeva Prolećne vode, Dostojevskog, Puškina, dobila sam nagradu, pismo Tatjane Onjeginu. Mislim, to su sve predstave
koji su tako vrhunski urađeni u Moskvi, da sam ja godinu dana recimo živjela od gledanja predstave pisma Tatjana, odnosno Evgenije Onjegin. Šta je bio okidač za tvoje prvo učešće u realitiju, ako se ne varam, to je bila Farma? Da, dobro si informisana. Moje prvo učešće, ja sam prvi put ušla i prvi put i pobedila. Okidač je bilo to što je moja baka non-stop gledala realitiju, što je već imala skoro 90 godina i molila me da uđe, da uđem. Drugi okidač je bio, pošto sam ja magistrirala na temu uticaj medija na populaciju, i obično neko ko ima teoretsko znanje ne zna da to znanje primeni u praksi ili je dosadan predavač, da se ne laže. Ja sam htjela da vidim, ajde, ok, imam tu magistraturu, ajde da vidim umem li ja u praksi da to primenim. Čisto ono kao, ja kažem na razgovoru, čelim ljudima, mene ovo uopšte ne zanima, ali me zanima buduća saradnja, ja ću ući na mesec dana. Međutim, ja sam ušla i bukvalno ponela jedne Japanke, kao što me vidiš sad u ovim, treba da pokaže, tako, najobičnijim papučama, nisam ponela ni zimsku jaknu, ni ništa, ja sanjala, sam mislila, to su bila neka i muzička imena, ja sam mislila da su tu, ono, Romana je bila, Zorica Marković, Rešek i Turković, Vesna Zmijanac, ako se ne vram, Lepa Lukić. Ja sam mislila da ljudi prate ljude koji već imaju ime. I ko će sad obrati pažnju na mene, u pozorište dođe 200-300 ljudi. Ovo su ljudi gde su na njihove koncerte već dolazilo 10-15-20 hiljada ljudi, gledalo ih po celoj ex-Jugoslavi i tako dalje. I ja ono mrtva hladna vičem pozdrav za Karađorđevu 69. Mislila da mene lično, kao mene, Jelenu Glubović, prati 100 ljudi. Kad sam izašla, posle 4 meseca kao pobednica, kad su mi moji rekli koliko su zatrpani pismima, poklonima, kad ja pozdravim mamu da je rođendan, dođe, ne znam, klinički centar, ne znam šta, sestre da joj donesu poklon, zovu telefoni, su zvrčali, našli su nekako, pa iako omaše, Bora 69, pokrenu komšiluk, sećam se da mi ispričala komšinica, bila je dete, da je jedna bakica zvala iz Užica i pozdrav za Užice, tamo mi je kuma i otac mi je porekao iz Užica, kaže, ja kaže, sam pola penzije dala na Jelenine glasove da pobedi, a ova mala iz komšiluka kaže, tako i treba, gospođu, a mene duša zabolela, pola penzije na ovo vreme. Ti nisi imala zapravo predstavu koliko te narod podržava? Ne, prvi put kad sam ušla nisam imala nikakvu predstavu. A kakav je tvoj doživljaj bio, s obzirom da si, ajde tako da kažem, uglavnom bila s ljudima koji su deo estrade? Da li si ti osjećala da je tebi tamo mesto? Pa ja sam se uvek osjećala u pozorištu i među estrada, kad se kaže, misli se, to je reč latinska, to znači scena. I tu se misli na glumce, političare, sve ljudi koji se bave javnim poslom. I pošto sam ja od početka, moja prve predstava je bila Vaginini monolozi, Čipkin dim, izazvala veliku buru i pažnju od RTS-a do politike i svih ostalih novina, do Gneva Anđela, gde sam dobila ekskluzivno autorsko pravo Sidney Sheldona i završila dnevnik RTS-a, zahvaljujući Draganu Mijočiću, ministru policije, koga pozdravim ovim putem. Ja sam prosto ponosna bila i za mene se vrlo brzo čulo. Ja sam se, mislim, ja sam jako mlada dobila ekskluzivno autorsko pravo pisca koji je nakon pola godine ušao Guinnessovu knjigu rekorda kao najtiražniji pisac na svetu, preveden na 50 i nešto jezik. Tako da, nekako sam imala nos, a nas su učili da moramo da pratimo sve, od novih knjiga, starih knjiga, informacije u medijima i da znamo šta je bolna tačka društva da bismo bili dobri reditelji. I nekako sve to zajedno je kulminiralo u meni da se ja oprobam, da vidim da li ću ja to svoje znanje praktično, znači već 7 predstava i teorijsko utice medija na populaciju, umeti da prenesem tako, da pričam narodskim jezikom, tako da ljudima bude razumljivo to što hoću da kažem i tako da meni bude zabavno, da se ja igram, jer to je reality program, trebalo bi bar da bude šaljivo karaktera. I takva je Farma i bila. Ja sam se u Farmi snalazila kao riba u vodi. Iako je tamo polusvet bio, iako sam ja srećna što sam ja, što kažu, ti si njih pobedila na njihovom terenu. Znači, ja živala pod staklenim zvonom, ružičaste naočare, idealna porodica, da kažem, sve idealno. Ja živela prezaštićeno, mama bila privatnik, imala kopirnicu, tata bio direktor JAT-a, a pre toga šef u Beogradu. Znači, ja otkad znam za sebe, otac mi je bio šef kad je u Beogradu, a kad smo na putu, jel, kad on dobije premeštaj u Egipat, u Rim, gde su si upoznali moji roditelji, u
Ukrajina mu je bila ono Sovjetski savez, bivši prva destinacija, poslednja destinacija. Ja sam nekako navikla da se družim sa svakakvim ljudima i mene je otac učio da podjednako tretiram i njegovog vozača i onog čoveka koji je direktor firme, da gledam kakvi su ljudi, a ne da gledam ljude po tome koji ima kakvu titulu i koliko je faktički ima diploma. Jeste mi govorio i učio me da vrediš koliko jezika znaš, ali me učio da gledam kakvi su ljudi. I ja mislim da je to doprinelo da ja budem okružena zaista pozitivnim ljudima, da mi je to uvek davalo neku bazu i snagu, da i kad mi je najteže bilo u pozorištu i na pozorišnim počecima i kada su me svi gledali kao jagnje, znamo svi šta to znači, ako sam sa 20 godina imala debitansku predstavu i tako dalje, i vrlo brzo imala i kao mlada i ostale predstave i bila zgodna i atraktivna. Mislim, mladost je sama po sebi lepa, ali ja sam bila i pozitivna i nasmena, i živjela sama i vozila kola i stvarno bila uspešna i sa 24 godine imala predstavu i za Ministarstvo inostranih poslova za 8. mart koju su organizovali i gostovala u Australiji, Kanadi, Kipru, Moskvi. To su mi bile destinacije, mislim, sednem na avion kao što bi, ne znam, sad otišla do malog mokrog luga otprilike. Znači, igrala u Beču, igrala u, ne znam, gde nisam igrala predstave. Tako da sam nekako sve ovo što sublimacija psihologije ličnosti, pa sama psihologija u realitiju, pa psihologija kada si reditelj, pa psihologija kada si medijator, sve to nekako samo skup koji može da zaokruži jednu celinu i da i meni osvesti neke stvari. I kažu, najzdraviji su zapravo ljudi koji su svesni problema i idu kod psihijatra ili psihologa ili psihoterapeuta, su svesni svog problema, umeju da ga definišu. Problem je zašto, na primer, neke terapije dugo traju ili psihoterapije. Zato što ljudi malo čitaju i ne bave se sobom. Samo od seanse do seanse šta porazgovaraju sa psihijatrom i to je to. Ne čitaju, ne umeju da verbalizuju svoje emocije. A recimo u Rusiji čime nas glavna stvar, što vas prvo uče, je da se družite sa svojim emocijama. Mada je bilo kakva vrsta emocije i one najnegativnije da je pozitivna. Pa onda Viktor Frankl, koji je, na primjer, poznat, to njegova je treća škola, prva je Freudova, jel, druga je Adlerova, treća je logoterapija ili traženje smisla života. I njegova knjiga je, recimo, Zašto se niste ubili, postala hit nakon 40-50 godina. To tad je niko nije ni zarazivao, iako je po njegovoj priči snimljen film Život je lep, gde je čuvena priča između sina i oca koji je sakrivao sve vreme sina u logoru, krio ga, govorio da su to neki zadaci, igrice i tako dalje. Sa toliko optimizma. A zašto, pitanje, zašto se niste ubili? Zato da bi znao šta je problem, šta je nečija motivacija za život. Jer je opisivao kako on logor preživeo. Tako što je i objašnjavao kako je druge ljude bodrio i kako uopšte ljudi prežive logor. Kaže, prežive ili tako što ih napolju neko mnogo voli i oni nekog mnogo vole, ili zato što žele bave se umetnošću, naukom i nešto, imaju iskonsku i veliku potrebu da nešto objave, kao što je, na primjer, on imao, iako je saznao da su mu u logoru svi pobijeni, samo je streljani, samo je uspela njegova sestra da emigrira za Australiju i njemu su nudili da emigrira i kažu, pošto on bio direktor i bečke škole, nekoliko američkih, i nudili su mu da emigrira i čak se vode polemike da je mogao da utiče na život mnogih Jevreja da je pristao da emigrira, ali on eto nije pristao, preživeo i Auschwitz, bio u četiri logora, ali recimo to naći smisao života, to je negdje, jer mi kad se rodimo, to je kao neki tanjer koji zavrtimo i mi se stalno trudimo da taj tanjer ne padne. A okosnica svega po Freudu je seks i seksualna energija i ljubav, što je i dalje kod nas, nažalost, tabu tema. Tako da, ta energija je nekako glavna pokretačka energija po Freudu. Ja sam uzela da mi naučni rad bude uticaj libida na razvoj čoveka, što obuhvata i psihologiju i psihoanalizu, koja me jako interesuje. Znači, obuhvata i Junga i Freuda i Adlera i Froma i tako dalje. I mislim da je meni, kažu po nekoj statistici, da su, recimo, psiholozi
da to radi iz sebičnih razloga, da bi zapravo sebi pomogli. A ja, evo, iz svog primjera mogu da kažem da to nije moj slučaj, jer sam ja izuzetak iz te statistike, to se zove devijacija, jel, odstupanje od pravila. Ja sam, eto, ja kao što sam... od pravila? Uvek u životu. Kao što sam i u reality ušla da bi testirala sebe, svoje znanje, između ostalog, osim toga što to bi bila i bakine želja. Ja sam i psihologiju upisala da bi bila još bolji reditelj, da bi bila još bolji medijator, jer 50% opet uspešne medijacije je biti dobar psiholog. A opet, to su sve neki poslovi koji uplemenjuju ljude. Dakle, medijacija je rešavanje sporova mirnim putem van suda. Režija je opet oplemenjivanje ljudske duše, gde vidite nešto novo, pogotovo ako ste čitali neki komad, pa i ako niste. Ako izađete sa predstave i razmišljate o predstavi, to znači da je predstava uspešna. A ako izađete s predstave i pričate o kafi ili limonadi, to znači da vas ništa nije dotaklo i da predstava nije uspešna. A koliko je tebe promenilo učešće u realitiju? U kojoj meri? Joj, mene u velikoj meri očeva smrt me trgala na neki način da sam imala osjećaj kao da mi neko čupa srce i radila sam 24 sata, ne da bi bila poznata i popularna, nego da bi ublažila bol. Ali bakina smrt mi je promenila život. Znači, kada sam je izgubila, da kažem, deo porodice, familije se raspao, na sudu smo sa tetkom, dakle, sve ono za što sam se ja borila, medijacija, mirno rešavanje spora i tako dalje. Ja ti uspeva to sad, da li možeš to da primeniš u svom životu? Da ti kažem nešto, to ispada ono kao s gatarama, što mogu da pomognu svima, najmanje sebi. Tako i ja isto, mislim da sam čak baš ja postala to pitanje, kako da rešimo tuđe probleme ako svoje nismo skroz rešili. Zato što svoje stavite u fioku i otvorite fioku i rešavate ih kad hoćete. A tuđe probleme rešavate kad je nekom drugom potrebno. Ili je lakše rešavati tuđe probleme i negde... Možda mogu ti reći da, ali je tu jako bitno kod psihologije da uđete spremni da rešavate tuđi problemi. Jer ako niste dovoljno spremni, lako može klijent da vas uvuče u svoju priču i da onda vama vremenom, to je ono kad kažu svaki psihijatar ima svog psihijatra, ako niste dovoljno spremni ušli u taj posao, može da vam se dogodi da vas klijenti uvuku u svoje priče, u svoje probleme, da vi negde izgubite identitet i da vama onda bude potreba neko ko će da vas sluša i ko će da vas usmerava i vraća na vašu. Da vas slomi negde. To mogu da urade jer često su vrlo dobri demagozi ljudi koji imaju problem. Jelena, koliko si ti uspela da sačuvaš svoj identitet, kad smo već kod te teme, za sve ove godine, pa mogu slobodno da kažem i decenije bavljenja javnim poslom? Već to je stvarno dobro pitanje. Ja sam se vrlo trudila da čitam i da radim na sebi i da kad nisam u realitiju, uopšte ne pričam o realitiju, da ne komentarišem učesnike, ja novinarima kažem, za mene je realiti završen onog momenta kad izađem iz realitija. E sad, dogodi se da kao ove godine nisam učestvovala, a na dve nedelje sam bila gost na Redu, na Pinku, na Studiju B i tako dalje, zato što usput promovišem svoje nove profesije. I onda, okej, malo pričam o učesnicima, jer to je opet deo psihologije, a usput ispričam šta se događa kod mene u mom životu, privatnom, poslovnom, kakvi su mi planovi. Jer nekako, strašno je važno održati se i biti u trendu. Znači, ja nikad nisam htjela da budem po svaku cenu. Znači, ja nisam htjela da se skinem gola zato što me, ne znam, nema tri dana u medijima. Ili ko Jelena Karleuša da se slikam svaki dan u drugoj garderobi polugola da bi me bilo u medijima. Ja nisam taj tip. Ja ili ću da kažem nešto suvislo i nešto smisleno i da to nešto ima poruku i da možda dođe do ušiju drugih ljudi, nego što ću da uradim neku glupost namerno da bi bilo u medijima. Jel misliš da Karleuša radi to? Da, pa ona je jedno vreme egzistirala u medijima samo u kontu svađe, recimo pre jednu deceniju, tako ako se ne varam, 10-15 godina, nek me niko ne drži za reč. Ona je egzistirala samo tako što je provocirala svoje kolege, od toga najviše
cecu. Mislim da se ne lažemo. Nije imala nove pesme, nove hitove. Najviše je egzistirala tako što je pljuvala druge ljude. Ona i sad to radi, samo sad malo manje, jer je evento možda ova zadnja 2-3 meseca, od kad je uradila svoj spot i tako. Inače vidim da ona daje i političke izjave i ne znam kakve sve izjave. Zašto je ona? Jel ona ima neko zvanje? Jel ona ima neku profesiju? Ja kad sam bila u Turskoj, ona je poznata, oni su tamo mislili da je ona starleta pod broj 1, no sam ja rekla da je ona pevačica. Zašto to stavljaš pod znake navoda? Pa zato što, mislim, ona nju narod kao narod slabo priznaje kao pevačicu. Vole da vide njen imidž, kako, šta je novo smislila da kaže, da, mislim, naš narod voli pikanterije, voli svađe i tako dalje, zato i opstaju toliko dugo svi ti reality, zato i postoje na ovako malu zemlju po 2-3 realitija u nekom momentu, ali ovaj, znao je kao ženu Duška Tošića u Turskoj, govorim u Istanbulu, govorim na svom primeru, kada sam ušla ovaj, tamo Bejazitova kapija gde se najviše zlato proda, ako se tako već zove. Stao mi mozak jer sam proputovala od Emirata do ne znam, pa svuda imaju onako mesta gde nema svetlosti. Sve sije samo od zlata. Znači, vidiš svetlo zato što u svaka radnja prodaje zlato. Otprilike tako. I onda mogu da pobrkam nazive ili već. Ali hoću da ti kažem, sve me u životu interesovalo od Luvra, Ermitaža, psihologija umetnosti. Sve to vrlo utiče, kažem ti, na režiju. Reditelj ne mora da bude specijalista ni u jednom poslu, ali mora da zna sve. Mora da zna sve, mora da bude informisan, ali ne mora da bude specijalista ni za jedan posao. Tako da, eto, mene zaista u životu interesuje sve. Moj pokojni stric, što sam ja 14 godina bio urednik Duge i Nina u staroj Jugoslaviji, kada su postavile jedne političke novine, ili evo dva lista kao što su Duge i Nina, ove, on je napisao talentovano i radoznalo za sve što život znači budućoj zvezdi scene. Ja sam pomislila, rekao, Bože, 14 godina imam, on zna da ću ja biti buduća zvezda scene. Tako da, na neki način mi je stric prvi, tatin rođeni brat, Dragoje Bogović Pižur, negde prorekao sudbinu. Iako, kažem ti, ja sam bila vrlo skeptična, a s vremenom mislim da imao neku dozu vidovitosti, zato što je, ne samo što je to napisao, nego zato što je jedan od onih koji su prvi sakupili kremanskog proročanstva. Iako su se posle mnogi kitili njegove imperije, mnogi dorađivali knjigu, prepravljali, tumačili na razne načine i tako dalje. Ali moj stric, pošto je iz Užica, a Kremljen je blizu, je prvi napravio i sakupio izvornu priču Tarabić. Jelena, ali postoji neko iz realitija za sve ove sezone koliko si učestvovala da sa njim nisi u dobrim odnosima, da si na sudu, ili si to uspela da izvadiš? Pa bila sam na sudu zato što kada su fizička nasilja u pitanju, javni tužilac je reagovao po službenoj dužnosti. Ali ja nikad nisam zahtevala novac, ja sam prosto tražila da ti ljudi budu osuđeni i da pravda bude zadovoljena. Tako da, da, postoji i Hrvatica koja me pretukla, koja je dobila 6 meseci robije, ali mi je izjavila saučešće kada mi je baka umrla i imala je prilike da mi se izvini. Jesi li oprostila? Tako da sam joj oprostila kad mi je izjavila saučešće. I kada se baki lično izvinjala, dok je bila živa još. I sa Hasanom Dudićem je bio veliki incident, pa je on molio da se mogu da dobije od godine do 3 godine zatvora, jer je muškarac i ima borilačku veštinu. I onda jednostavno je moja advokatica tadašnja molila mene da njegov advokat moli, da ja kao se povučem, da to bude da je deo scenarija, glume i tako dalje. Ovaj, a opet, pošto je on dobio vrlo brzo posle toga ozbiljne batine i probudio se na VMA sa otokom na licu, i kada sam ja to čula od medija, ja sam rešila da odustanem, zato što negde je 1-1, ne bi bilo fair ako je već dobio batine da ide u zatvor. Nisam ja pozivala nekoga da ga tuče, nisam mu ja želala zlo, prosto kad je kosmos, univerzum odradio svoje, ja nisam htela da ga dodatno goni i dodatno pod znacima navoda kažnjavam, jer kao što sam rekla, interesantno je da je svaka moja suza
postoje možda dve, tri osobe u životu, kroz moj posao, rediteljski i tako dalje, prevarila, ili nije stala u moju zaštitu, ili nije odreagovala adekvatno, svaka moja suza, u pitanju se opet ću reći samo dve, tri osobe, svaka moja suza je stigla sve te osobe. Tako da imam ja nešto u sebi, svesna sam neku harizmu, imam nešto u sebi što privlači druge ljude, ali isto tako mislim da mi Bog čuva, kako kažu hrabri Bog čuva, mislim da mi i Bog čuva zato što, kažem ti, ja sam mnogo čista duša, nikog nisam prevarila, uvek sam iskrena i na svoju štetu sam iskrena i onda me nekako i Bog čuva. I bukvalno svako ko se ogrešio o mene, ona dozvo moje vrati. Da li sada pratiš aktualne dešavanja u eliti? Joj, ne pratim sada, zato što bit ću i potpuno iskrena, zato što treba da imam četvrtog poslednji ispit i imam tremu, bez obzira što učim i svaki dan i tako dalje. Stvarno imam ozbiljnu tremu, kažem ti, sve imamo najviše ocene i ovo bi volala da imam najvišu ocenu, pa sad kako Bog da. Sigurno i ostaje mi naučni rad i eto, od toga zavisi. Pitala si me u jednom momentu i preko telefona da li je presudan honorar. Kod mene nikad nije bio presudan honorar, zato što sam ja uvek imala, mislim, jedan od najvećih honorara, ako ne uvek i najveći, ali da se ne bude da se hvalim time ili da to potenciram, prosto je neka ljudskost i poštovanje usmene reči bila presudna kod mene. A uopšte nikad nisu bile pare presudne i to znaju svi čelni ljudi i obe televizije i kada sam možda bila na Happy televiziji, nekako sam uvek dušom pripadala Pinku i branila sam, ako je to trebalo, čelne ljude Pinka, naročito ako neko prozove. Ja šta imam s nekim, ja kažem oči u oči. Ali ja za svoje prijatelje nikad ne dam da neko drugi u mom okruženju govori nešto ružno o mojim prijateljima. I mislim da me zbog toga ljudi cene i moji prijatelji i mnogo ljudi iz show biznisa mi je rekao da sam lav, da sam drug, da sam lojalna i mene nikad niste čuli za ovih 25 godina bavljenja. Evo, 1. jula punim, to je danas 45 godina. A tako da nikad niste čuli neku priču ko je s kim bio, da li od glumaca, da li od političara, nikad nisam prepričala ni jednu anegdotu, a mogla sam na taj način da, pogotovo u prvom realitiju, gde su znali, u Beogradu ko sam, ali nisu znali, nije region i dijaspora možda u toj meri znala, iako sam igrao za dijasporu, ali jedno je televizija, opet kažem, jedno je kad dođe 200, 300, 500 ljudi u pozorište. Ja nikad nisam odala ni jednu tajnu, a znala sam ih mnogo, jer sam se družila i sa ministrima, i sa državnim vrhom, i sa kolegama i znali smo svi ko švrlja, ko je lojalan ženi, ko je lojalan mužu, ko pije, ko ne pije. Ja nikad na taj način nisam želala publicitet i toliko sam ponosna na sebe što nisam pobedila tako što sam čak nisam ni ogovarala učesnike, pa da na taj način dobijem poene. Kažem im u lice šta mislim i šta imam. Posle toga to je završeno, ali nikad nisam išla po ćoškovima i ogovarala. Jel misliš da si baš time osvojila srce publike i da si više... Ne, pa ljudi su mi rekli da sam hrabra i iskrena i da sam ih time kupila, ali ja sam ponosna na sebe što sam čisto pobedila. Upravo to što nisam podmetala nikome nogu, što mnogi radi u životu, da neko dobije otkaz, ja sam prećutala, nikad izdala nisam, nikad, čak i ako se posvađam s nekom osobom, ta neka osoba mi se u nekom momentu poverila, ja nisam posle svađe iznela to. Tako da mene čak i ti ljudi u realitiju, koliko god se mi svađali i mrzeli me unutra, jer sam im velika konkurencija za prvo mesto, svi kada je finale, pozdrave, srdačno i tako dalje. Ja shvatam da oni to doživljavaju kao realiti. Meni je žao što se oni predstavljaju u najlošijem svetu, a mogli bi da pokažu i nešto možda bolje, a ne da iznose najcrnije iz svog života. Mislim, još meni je došlo nekad, ja se izvinjam što sam imala srećno detinjstvo. Mislim, posle svih onih patetičnih i raznih tužnih priči, šta ti ostaje drugo da kažeš nego izvinjavam se što sam imala srećno detinjstvo. A evo kako, na primjer, gledaš na ovu situaciju sa Aneli i sa Janjušem. Aneli je abortirala Janjuševo dete, ostala u drugom stanju. Stvarno? Da.
Pa kad se to desilo? Nekoliko dana, da. Doduše, oni su zajedno od samog maltene početka realitija. Dobro, toliko znam, zato što, na primjer, ja pre ulazaka, pre gostovanja na televiziji, ja kažem, nema problema, ja ću da iskomentarišem, ali mi recite šta se događa. I onda ja dobijem izveštaj šta se događa i mogu da komentarišem, a većinu poznajem lično, osim ovih novih i tako dalje. Tako da jesam upućena za Aneli, da postoji neka Aneli i da je Aneli sa Janjom, da su Aneli i Janjoš zajedno. Sam sa Janjošem bila par puta u realitiju. Da, vas dvoje ste bili cimeri. Kako ti se on čini generalno njegovo učešće ovogodišnje? Pa ne mogu opet ti kažem da mnogo komentarišem jer sam bila u Moskvi i na relaciji sam Beograd-Moskva i kažem ti mogu samo da komentarišem da je njegovo prvo učešće kad sam ja bila s njim, Zadruga 1 čini mi se, ili 2, ne znam znači koje je njegovo prvo učešće bila, bio duhovit jako. A posle se to nekako sve više izlizalo, kao i ekran kad se pojavio, pokoj mu duši, bio je stvarno onako sve je zvao sa gospoče, umeo da se ponaša i da bude duhovit, ali s vremenom mnogo su ga mediji iscrpeli i potrošili. Ili ga pojeo reality? Pa ne, mediji su ga, mislim, pojeo ga reality. Ne možeš da te pojede reality. To je ono kao garderobu. Ili ti nosiš garderobu ili garderoba nosi tebe. Nego jednostavno se iscrpiš i ispričaš više mnogo puta neke priče, mnogo puta napriš neke lapsuse koji na početku budu zanimljivi prvi, drugi, peti put, ali stoti put više očekuješ to od neke osobe i onda to nije takav bum kao prvi put izvorno kad se neko pojavi. Onda i taj neko sazna umeđu vremenu da je zvezda, pa malo počinje drugačije da se ponaša, nego Rinca do ekremu, nego generalno. Ljudi kad ostanu više od 3 meseca u reality, oni psiha im se menja, oni misle da su zvezde. Sad mene je verovatno održalo to što ja nikad za se, pošto ja reality kao reality ne volim, i ja sam ušla, eto, prosto, to jeste vrsta eksperimenta, ja sam ušla da eksperimentišem i nad samom sobom i nad drugima, da se ne lažemo. I bavila se, jesam režijom i režirala live, kako ja to volim da kažem. Ja nisam zaposlila svoju profesiju dok sam bila unutra, a pritom nisam ja davala pare, nego je neko drugi dao pare i ja ju još zarađivam. I onda, ne znam, drago mi je što sam svoja, da nisam pobedila, verovatno bi se osjećala užasno, zašto sam onda učila školu i tako dalje, a mnogo mi je drago što sam izašla 2 puta kao pobednica i zato što, opet kažem, tamo većina je od zla oca i grđe majke. Ja sam sa takvim polusvetom izdržala, ja tamo nisam imala kafu s kim da popijem, znači, bukvalno, u poslednjem reality, ja zadnja 2 meseca nisam pila kafu, jer ja nisam imala s kim da pijem kafu. A jel postoji neko ko te, evo i sada, ili možda ti je nervirao, a da se, da kažem, zadržala ta netrpeljivost, da te onako baš nervira, da ne bi mogla ruku da mu pružiš, eto, ni da popiješ kafu s njim? Pa da ti kažem, ja sam ni sa kim iz reality-a ne viđam i ne čujem. Meni je možda u poslednjem reality-u bila najdraža reality ćerka Mama Ringović, ali prosto je velika razlika u godinama i ja sam bila, ona je u reality-u, ja sam bila u Moskvi, čestitala sam joj rođendan ili šta je već bilo, tako na vezi sam bila povremeno kad sam u Beogradu sa majnim ocem, ali i prenosila pozdrave, ali jednostavno ni nju nisam stigla da gledam. A opet kažem, za to kratko vreme, mislim, tih 2 meseca, kad ja otputujem za Moskvu, ona uđe u reality, ona ode na more, ja odem na more, ne stigneš ni da se vidiš. A opet, kažem ti, postoji veliki jaz u godinama da bih se ja sa nekim ljudima intenzivnije družila. A opet, nekako, pogotovo ranije, kad sam prvi put ušla u reality, kad sam videla istetovirane, plastični uređaj, plastičnu hirurgiju prezirem, ok, u nekim godinama, ali ti sa 20 godina šta ćeš da radiš u mojim godinama ako se uradiš, to treba stalno održavati, mislim. I prvo nezdravo je, treće nezdravo je i kad rodiš ti bilo kog da pitaš doktora, plastičnog hirurga, da bi to uradio sestri, majici ili ženi svoje, svaki će da ti kaže ne bi. Da je to dobro, radili bi oni i ulepšavali svoje majke i sestre pod broj 1 i žene. Znači da je to zdravo. Tako da jedan plastični hirurg je rekao, hoćete nešto da uradite, dovoljno je da potrefite frizuru koja vam dobro stoji i da uradite zube. I to je otprilike već 50%.
da vas neko prepozna i da ono promenite ako ste žena look, što za muškarca uopšte nije ni bitno, nikakvu frizuru imaju. Ja čak i volim kad muškarac ima mali direktorski stomačić i tako dalje. I ne mislim da treba da bude suv. Mislim, nekako to bi ostavila manekenima ili ljudima skloni LGBT populaciji, ali zaista mislim, kao što mislim da i žena treba da ima obline i to preterano forsiranje mršavosti gde ono, su ti noge kod mićina dva štapića. Mislim, šalim se sad malo, nisam da ga pomenem, nego si me ti pitala za reality učesnike, ali čak i miće mi je postao drag, a su ga moji zvali Čiča Gliša. Ali sad kad vidiš žene ko tako imaju noge kod dva štapića, joj, nemaju, u helankama im visi na mesto gde im je zadnjica, koliko su mršave, pa to je ružno. A jel postoji nešto što bi ti možda korigovala na sebi, ne sada, eventualno u budućnosti, ili si veliki protivnik? Pa da ti kažem, ja mislim da čovjek kad jednom ode pod nož, da ono stalno ide pod nož. Znači, ako se vi jednom odluči za to, vi ćete uvek naći sebi neku manu. Dogod ja imam snage da radim na sebi, volje, želje, dogod me to ispunjava, dogod ja mozgom mogu da privučem pažnju, ja ću biti protivnik. Vi kad odete u taj Louvre i u Ermitaž, to su, da kažem, najčuvenija dva muzeja, jedan je u Sankt Peterburgu, jedan je u Parizu, za one koji ne znaju, i ćete vidjeti ženu sa oblinama, rasnu ženu, ženu majku, ženu s kukovima koja treba da rodi, zdravu ženu, a ne ženu bez kukova, suvu kao pivsku flašu. Znači, ženu gde imate grudi koje se prelivaju sa stomakom, to je nekada bila lepota koja se cenila, koja je inspirisala umetnike i tako dalje. Šta je sad ovo po novinama? Ne znamo da gledamo suve kosti, mislim, ne znam šta je tu lepo. Ja dogod sam zadovoljna sobom, neću da razmišljam o plastičnoj hirurgiji. Mislim da mogu da stanem rame uz rame sa svakom onom balavicom i klinkom. I ako imam možda, treba da smršam koji kilogram. Jednostavno, ako pričamo na bilo koju temu, da li pričali o Maldivima, Kubi, Šrilanci, Filipinima, Kipru, Kairu, ja ću imati o čemu da pričam. Da li pričali o medijaciji, ja ću imati o čemu da pričam. Da li pričali o pozorištu, ja sam od 13. godine na sceni, na daskama koje život znači, sa glumcima, profesionalcima, Igorom Pervićem pokojnim i tako dalje, Ljiljom Stepanović i ostalima. Tako da, jednostavno, kad ste vi od malena u krugu ljudi gde se ceni znanje, vi nemate potrebu da fizički sebe nešto korigujete. Misliš da je zapravo mnogo bitnije to što nosim u sebi? Znanje niko ne može da vam ukrade. Sutra odradiš operaciju, neko, bar je sad popularna operacija želuca, pritom to može da se vrati, želudac se širi, jel, za godinu, dve, tri, ako ne vodite računa o ishrani. I šta sad znači? Uradiš plastičnu operaciju, odsadiš sebi pola želuca, možda time skratiš sebi nekoliko godina života. Zarad čega? Zarad toga da ti neko kaže, ja vidiš što si mršav, jo, nemaš celulit. Pa jedno vreme su zvezde hollywoodske baš furale fazon celulita, pa Madonna je prva furala dlake i išla neobrijana. Znači, to robovanje mora da se bude obrijan, mora da se bude izdepiliran, mora da žena nema strije, mora da žena nema celulit. Zašto mora? Ne mora ništa. Samo ako se ona dobro osjeća u svojoj koži. I ako ima muškarca koji je tako prihvatio i tako voli. E, to je suština. Naći muškarca koji će da vas voli baš onako kako jeste. A ne sad ja dođem, pa bio je neki slučaj u Kini. Žena se sva izoperisala, muž je oženio, ona rodila ružnu decu i on je tužio. Znači, ja nisam mogla da verujem. Pa bi bilo mnogo tuženih žena. Pa, jednostavno, ali to stvara traumu deci. I onda, verovatno, muškarci iz tog razloga i ne rade to. Zato što, mislim, zamisli kako treba objasniti tvojom ocu. Na sudu sam s tvojim ocem, tužio me zato što sam te rodila ružno. Jelena, od septembra ponovo kreće reality format gde si ti bila dvostruka pobednica. Zanima me, da li bi se ti ponovo vratila tamo? Sada će to biti nešto možda malo modifikovano nego kao što je bilo prethodnih godina, da kažem, dok nije krenula elita. Pa me zanima da li bi bila spremna da uđeš ponovo i da pobediš, zašto da ne? Pa
da ti kažem, ja znam da su me se ljudi uželeli, vidim koliko mi pišu, gde sam, šta sam, kad ću da uđem opet. Znam da me ljudi mnogo vole i traže, ali opet i ova moja profesija iziskuje mnogo žrtve i mnogo učenja i mnogo rada i truda i zagrejane stolice, što bi se reklo. Tako da i ja se sama razmišljam da li ću grejati stolicu i učiti, stolicu kod kuće mislim, ili onom klubu tamo crnu u realitiju. To se ja sama pitam, zato što, ono, kako kažu, para nikad dosta, uvek negde pare nam zafale za nešto, ali imam u planu možda i TikTok ili nešto tako i ja sad više nisam mogućnosti da moram da uđem. Ja sad jedino mogu iz poštovanja, iz lojalnosti, ako čelni ljudi televizije budu imali preku potrebu da ja uđem, da uđem, ali bez neke njihove preke potrebe ja ne bih više ulazila i pogotovo što ni moj partner nije za to da ja uđem i opet kažem, ja sam sad i stvorila zahvaljujući realitiju i kuću i stan i mislim, nisam ugrožena finansijski, ali opet kažem, ako bih i ušla, to bi zaista bio moj zadnji reality, poslednji, da se oprostim sa svojom publikom, da se možda zahvalim čelnim ljudima što su mi omogućili da imam to što imam sada, ali opet moj otac mora da se zna uložio moje znanje, moj otac me je iškolovao, čak sam poslednju godinu fakulteta sama platila radeći preko leta sa njim. Dakle, i posao sam učila od njega, znala sam i da pišem karte i da uđem u monitor da vidim koji su putnici. I kad je on jednom imao situaciju da mu je perforirao slepo crevo, avion bez mene ne bi otputovao, iako sam je tad imala samo 19 godina, on mi je samo rekao kog čoveka da okrenem, da mu pošalju sanitarna kola, direktno je bio zbrinut u privatnu najbolju bolnicu. Ali bukvalno da ja nisam znala da vodim firmu, da napišem karte. A 3 godine prosto sam znatiželjna bila. Kako završim domaći, tako odem kod njega u kancelariju. Iako on to nije voleo, da ja slučajno od škole nešto ne propustim. Ja sam tako znala njegov posao. I onda kada su me pitali, došao moj jedan kolega, tate zaboravio vizit kartu i molio me, a ja imala ispit tog dan. I molio me da odnesem ispit. Da molio me da odnesem vizit kartu. A kuće bi bila blizu ofis. Rekao, uvek nešto zaboravio. I ja odem, odnesem, tamo je bio čovjek, direktor RTUS, sa Ratko Čitoković, i kaže, Ratko, meni jeli, jel bi ti radio? Znaš Crnu Goru? Rekao, znam, uzrži popreko. Znaš da pišeš karte? Znam. A pritom je moj tata morao da šalje svaki put na kurs i na obuku sekretaricu za Beograd da nauči to. Ništa nije tako jednostavno i lako. Ali sam ja učila, imala sam motivaciju, želela sam uvek sve da znam, želela sam pomognem mom ocu, ne znajući do kakve će situacije nekad doći. I ja sam, eto, kada je došlo taj, mislim, kada se dogodilo mom tati da je perforirao slepo crevo, došao mu je zamenik koji nije imao pojma ni kako se pišu karte ni ništa. Još u jednom momentu je onako zatrpana, taj njegov zamenik kaže, jel bi mu skuvala kafu? I ja kažem, ako ćete kafu, sami je kuvajte, ja nisam vaša sekretarica, dobro je što sedim ovde i pišem karte i pomažem vam da avion danas otputuje. Tako da, imamo, ovde smo i gde smo što imamo mnogo nestručnih ljudi na nestručnim mestima ili dođu da menjaju vrlo stručne ljude, kada je, evo, na primjer, bila situacija kao što je bila s mojim ocem, ali opet kažem, mene, ja sve što dotaknem da kucam u drvo, pozlati se. Tako da, ne znam, eto, Jel to znači ako bude neka zaista dobra ponuda koja se ne odbija, da tako kažem, ti ali ćeš ja opet kažem, nije meni novac presudan, nego te neke finese usmenim putem dogovorene. Znači, meni je možda nekad mnogo bitniji neki poslovni poziv, jer ja nisam balavica. Kako kažu, mala firma, mali problemi. Velika firma, veliki problem. Znači, meni je mnogo bitnije da ja mogu da odem kod doktora kad mi je potrebno, a ne da kao prošle godine imam 2 puta temperaturu 38 sa nešto i da ne dobijem lekara. Ove što ranije ni moglo da se dogodi. Ali kad su se neki ljudi uzvisili i pomislili... Znamo i sami koliko čelni ljudi vode računa o svakom učesniku i da u suštini u svakom trenutku... Pa da ti kažem, da, ali u mom slučaju prošle godine nije bilo tako, baš zato što su znali da mi je Željko obećao 2 dana i nisu me pustili. I onda nije dobro ako ste, na primjer, dobri sa jednim čelnikom, a niste dobri sa nekim osobljem koji su u
umislili da su mnogo bitni i da su bitni od Željka. E, tu je veliki problem. Tako je isto bio problem i kod Peconija, kada su bili rivali između sebe. E, tako kad postoje rivali i na televiziji, a uvek postoje u svakom poslu i u svakom branši rivali, a Željko je non stop na putu i vrlo je zauzet i ja ne mogu unutra, i kad sam unutra da dođem do njega da mu se žalim, to bude glavni problem. Tako da, on, Željko sve što obeća, ispuni, ali to nije slučaj sa njegovim zaposlenima. E, to je veliki problem. Tako da, nije novac u pitanju, ali ako budem ulazila, morat ću da imam čvrste garancije da ono što Željko Mitrović obeća, da će se poštovati. Od septembra startuje jedan novi reality, da kažem, koji je vrlo sličan Farmi, a to je Imanje. Da, Saša Mirković, pozdrav za Sašu Mirkovića. Kad sam imala jedno gostovanje u Ukrajini, gde je gostovao pokojni Đoša i Bože mili svi pokojni Đuričić, on je pitao, ja sam samo došla kod urednika tadašnje Pravde i rekla da mora gostovanje da se otkaže, da nema para, ja nisam tad znala Sašu lično, znala sam samo ko je. On je rekao koliko ti para treba, okrenuo Đošu, kaže, Đoša šta radiš, kaže, pakujem se da idem za Ukrajinu, a ja došla kod urednika da mu kažem da para nema i da ne idem. A on kaže, pa jel ja da ti plaćam honorar? I izvadi i da koliko je trebalo i koliko i da se kupe karte avionske za Dragoljuba Đuričića. To nije velika suma, ali to je gest koji ja do kraja života, ja sam tada imala samo 30 godina i on je zvao Đošu da proveri da li ja govorim istinu, jer on mene nije poznavao, ali on kako je video da ja govorim istinu i da se Đoša stvarno sprema za Ukrajinu, on je izvadio pare i dao i ja taj gest ne mogu da zaboravim nikada. A za koji reality format bi se preopredelila? Da li za Zadrugu, odnosno Elitu ili Farmu ili eventualno Imanje? Šta bi ti onako više lepo? Da ti kažem, ja znam da Željko otvara Farmu i znam za Imanje i to su formati koji meni odgovaraju. Meni je Elita, odnosno Zadruga, nikako ne odgovara i to da mi voditeljka koja ima srednju školu diktira prstom i tako dalje i vređa u neku ruku što se događalo. Mislim, jesu mi se posle izvinjavali i tako dalje, ali to mi nikako ne odgovara, jer ja tako imaš djake, kao što imaš djake koje stimulišeš tako što im daš 4+, a neke stimulišeš što im daš 5-. Ja sam uvek od onih djaka kojima treba da daš 5+ da bi ih stimulisao, a nikako da ih ni podaštavaš, ignorišeš, ne daš reč, da se onda oni na silu bore i dokazuju. Ja nisam taj tip. Jel, plaćaš me skupo, ne daš mi reč, što me držiš unutra? Tako da ja tu logiku nikad nisam razumela, a znaju svi da imam problem s glasnim žicama, pogotovo neki zaposleni tamo. I onda ja prosto se tamo nisam snašla, a otišla bi tamo gde bi me pustili da mogu da završim naučni rad i da zaradim pare. Dakle, to bi bio tvoj uslov? Znači, moj uslov bi bio da mogu da završim naučni rad i da paralelno igram se i pravim show program kao što sam to do sad radila. Znači, to bi bio moj uslov, nikako visina honorara. Jelena, hvala ti na ovom razgovoru, zaista sam uživala. Želim ti puno sreće u daljem radu i naravno da položiš ispit koji ti je ostao, a ja sam sigurna da hoćeš i to sa najvišom ocenom. Hvala, hvala puno. Hvala stvarno i vi ste divni, hvala na divnom razgovoru i opuštenom. Hvala.